Dragi moji, dobrodošli na kanal Ana Secret. Ja sam Ana, a ovo je još jedan video koji je vrlo interesantan. Hvala što me pratite. Link za lične konsultacije u opisu videa. Isključivo uzimam u obzir pravilno popunjene podatke. Hvala što me pratite. Naravno, zvonce u vašem gornjem desnom uglu, subscribe. I da krenemo u jedno interesantno otvaranje. U jedno interesantno otvaranje, a pitanje je da li je ljubomoran, da li je ljubomorna. To je večito pitanje i uvek će biti tih pitanja i naravno uvek karte daju različit odgovor iz dana u dan. Svaki put kad ih otvorim i one daju različit odgovor jer se energija menja. I ona je poput meseca, plime i oseke. I naravno, šta bi nas zanimalo, da li je ta osoba ljubomorna, to nas nekako intrigira. Zašto nas intrigira? Nekada možemo da kalkulišemo sa tim, možemo da manipulišemo, možemo da pravimo nekog ljubomornog. Zašto da ne? Nemojmo preterivati. Sve dok je to igrice interesantno, ali ljubomora je jedno teško stanje i ona je prilično bolna. Nisam neko ko je pristalica da se treba igrati sa tuđim osjećanjima. Evo istina. Ispala mi je karta. Evo koja karta je izašla. Izašla je karta zvezda. To je istina. To je tako što mislim. Ovo što sam rekla da nisam pristalica da se treba igrati ljudskim osjećanjima. Ni sa čim osjećanjima se ne treba igrati. I treba pustiti univerzum da radi svoj posao. I ovo je karta zvezda, ovo je karta poruke. To je karta poruke za sve nas. Nju ću da stavim sa strane, odnosno malo iznad. Nisam da se igramo sa osjećanjima, ali interesantno je da nas sve zanima da li je ta osoba ljubomorna. Jer to je dokaz da nas voli, da je njoj stalo i da ne želi da nas izgubi. Dragi moji, pazite sa osjećanjem ljubomora. Ljubomora je stanje koje nekada može da malo i uguši vezu. Ja mešam karte, vi razmišljajte o tome. Dok ja sad pričam, vi mislite o tome, o toj ljubomori i o tom stanju. Da li ste možda vi ljubomorni, da li je on ljubomoran, ona. Postavite pitanje. Pitanja su u tri grupe, kao i uvek. Ja namjerno mešam ove karte, ima ih mnogo i dobit ću više odgovora. Ali je poenta priče da ne trebamo da se igramo sa osjećanjima. Sve što je zabavno do određene granice je dobro. Sve preko je za neke druge priče. I tako sada ja otvaram prvu grupu pred vama, otvaram prvu grupu, prva grupa mi se otvorila. Otvaram drugu grupu i naravno vi se ne odlučujete još. Ovo je druga, ovo je treća, ovo je prva. Savet karte, zvezda, anđeo, čuvar, čovek, mudrost, mudrost, biti mudar. Iako je neko ljubomoran, odnosno ako da li je on ljubomoran, pitanje je osnovno pitanje ove karta mudrosti. Nemojte da reagujete odmah. Nemojte da pomislite da je odmah onako kao što vam osoba pokazuje i prikazuje. Možda iza toga ima nešto o čemu trebate dobro razmisliti. Otvaram karte za prvu grupu. Vi koji ste se odlučili prva grupa, idemo. Hvala vam što gledate moje prognoze, mesečne, nedeljne, tematska videa. Redovno objavljujem videa za sve one koji me ne prate. Zapratite me. Svakih 3-4 dana se družimo. I evo, prvo karte, prva grupa, prvo otvaranje. I šta sam sad ja videla ovde? Jedna karta koja je poprilično zastrašujuća, ali i nije zastrašujuća ako znate u stvari šta ona znači. Ovo je nešto sudbinski. Ovo je fate.
Ovo je vera. Ovo je usud. Ovo je neko ko... Vi koji ste pitali za ovu prvu grupu. Ovo je, odmah da vam kažem, ova osoba ne samo da je ljubomorna, nego je na neki način i obsesivna, što je jedno te isto po meni. Ali u ovom otvaranju, u ovo prvo otvaranje, ovo je osoba koja je vrlo pritajena, prigušena, prigušenih osjećanja, na to sam mislila, a pritajenog ponašanja. Osoba koja se maskira, koja ne želi da se predstavi onakva kakva jeste. Osoba koja negde pamti. Koja pamti flert, koja pamti razgovor, koja pamti sve. A ona ovako prerušena može da izgleda i slatko i simpatično i drago i da to njoj nije ništa bitno. Ovo je osoba koja je negde u životu bila povređena. Iz te povređenosti nije ta ljubomora nastala tek tako. To je nešto što je tu osobu i obeležilo možda u pređašnjim vezama i u pređašnjem nekom periodu. I negde je osoba sumnjičava. Ona kao da čeka svaki signal, svaki znak vašeg, ne znam, nepromišljenog ponašanja, možda flerta ili neke situacije i da vi to ne želite. Jednostavno uđete u neku situaciju, razgovor sa nekim i pogledajte kako ova osoba stoji ovde i samo čeka vašu grešku. Ovo je osoba koja je vrlo oprezna. Sad ja o njoj govorim afirmativno, zato što ne vidim da ima zlu nameru, da je nešto negativno, jer njen život je bio takav da je bio težak, da je ona bila ostavljena, da je bila negde na neki način zloupotrebljena, da je bila iskorišćena i da je u svemu tome nekako htela da zadrži vreme za sebe. Ovo je karta na kraju krajeva i vremena, jer ovo je sudbinska karta. Htela je da stvari ostanu kakve jesu, ali ipak ova kosa govori da vreme i ciklus se završava i da mora da se ide dalje. Ovo je osoba koja želi da zadrži stanje kako jeste. Ovo je posesivna osoba, ovo je jaka osoba, ovo je sigurna osoba, ali na neki način je osoba koja želi da sputa nesvesno. Ne govorim da to radi namerno, ne govorim da je to jednostavno, je to osoba koja je na neki način bila izdata, prevarana, prepuštena sama sebi i sa takvim osjećanjima ona ne veruje nikome. Idemo dalje u tumačenju karata. Ovo je karta koja označava negde i mentalno zdravlje osobe. Upravo nisam je ni gledala, a pričala sam o ovo. Ova je karta da ova osoba želi negde mir, sklad, želi... Mnogo je bitno ovoj osobi za koju vi pitate da li je ljubomor. Mnogo je bitno kakav vi utisak ostavite zajedno. Kakav vi utisak, kakvi ste vi, kako vas komentarišu, šta pričaju o vama, šta misle o vama. Ona kao da traži neki razlog ili neku situaciju da o vama sazna nešto dodatno. Iz tog što sazna dodatno o vama, vidite, može ova situacija ovako da radi. Kao da čeka neku situaciju i neku priču o vama i da je spremna, ne bih rekla na napad, ali da je spremna na optužbe. Da je spremna da i te kako kaže, izvuče neku situaciju iz prošlosti, izvuče ova karta i pređašnjeg života, nekog vašeg pređašnjeg života, prilika udvarača, devojka sa kojom ste bili, bez obzira on. Otvaram svima karte. Ova je karta jednog lepog života i usklađenosti sa pravilima zajednice. Nije ova osoba jako vodi računa o tome kako se vi ponašate i kako vas drugi posmatraju. Možda je to njoj bitnije nego i što drugo. Ona nekako svoj, kako bih ja to nazvala, ona se identifikuje sa zajednicom u kojoj je. I to je sad malo, njoj je bitnije zajednica, odnosno sredina u kojoj živi, nego vaše ponašanje. I da li je ono što vi mislite o njoj i ona o vama, da li je to istina? I ovo pitanje, da li je ona ljubomorna, na nju je lako utisati, prvo je ljubomorna.
dobit ćete odgovor vi iz grupe broj 1. Ljubomorna je i na nju je lako uticati. Na nju je lako uticati i spoljni uticaj će pre primiti nego vaše objašnjenje, razrešenje i vašu neku priču. Tako da idemo dalje tumačenju karata. Ove karte volim jer mi daju više priča. Ovo je karta podrške. Ovde je karta podrške da je vrlo moguće da je ova osoba bila negde, ajmo sa pričom da je bila povređena, da je ego izuzetno jak, muško-žensko, nebitno, da je bitno šta, kakav status ima u zajednici, da je možda to bitnije nego generalno što ste vi uradili, kako vas ona doživljava. Ova je karta koja označava podršku, doslovno podršku. Ova je karta autoriteta, ova je karta orla, ova je karta vesti, ova je karta informacija. Kao da bi ova osoba koja je ljubomorna o vama se raspitivala ili negdje pokušavala da sazna, ali ne kod bilo koga, nego i tražila bi autoritet koji ona smatra za autoritet. A autoritet je uvek neko ko je spolja, koje čula sam ili čuo sam od nekog nešta. I sada na sve to vi imate ovde ljubomornu osobu koju te kako zna šta se priča okolo i da vi da ne dajete nikome povode za ljubomoru, jednostavno će biti nekih priča ili ste eksponirani ili ćete biti eksponirani ili se vidi neka vaša slika ili se vidi neki vaš post, šta god da je u pitanju. I sada još na sve to kao da idete na recenziju kod nekog ko je autoritet, kao da će neko biti zadužen za vas da posmatra vaše ponašanje. Do te mere je ova osoba na neki način ljubomorna. Ja sam napomenula, fate je prično, ove karte je osobe koja je opsednuta, osobe koja, ja razumem da je bila u nekim situacijama u prošlosti, ali ove karte koje, ovo je, nije opuštena osoba, a ovo je osoba gde je ego broj 1, gde ja nekako, nikako da vidim tu osjećajnost. E sad kada smo kod osjećajnosti, ja opet sad dolazim do jedne karte, namjerno sam pomenula osjećajnost, ovo je karta doma, ovo je karta kuće. Ovoj osobi je bitno da ste vi kuća, da ste vi podrška, da ste vi posao, da ste vi po pravilu, po PS-u, žargonski. Da ste vi po defaultu, da ste vi neko ko ispunjava određene dužnosti, da ste vi neko ko je podrška, da ste vi bilo muško i žensko, šta on ona. To je broj 1. I opet bi se ja vratila. Ovoj osobi vi morate biti ovo, stup porodice. Vi i jeste to, ali nekako vi možete na taj način i postati žrtva ljubomore. Žrtva zato što vi žrtvujete svoju slobodu. Ova karta nije karta slobode, ova je karta nekog zatvora, nekoj zatvorenosti. Ova je karta podignute zastava, odnosno sada mogu da se družim sa tobom, a sada ne mogu da se družim. Ovo je karta samoće, ovo je karta uzdržanosti, karta biti izolovan, biti zatvoren. Morati da kucaš na vrata, vrata su zatvorena. I sada kad ja ovu prvu grupu pogledam, ovo je izuzetno ljubomorna osoba, ali ne samo što je ona ljubomorna, ona prosto postoje pravila pod kojima se živi. I ta pravila su takva i ne mogu se kršiti. Ta osoba, a to sve zbog nekih grešaka iz njene prošlosti, nekih rana i probleme od ranije. Tako da ja kad pogledam ovu prvu grupu, šta da kažem, osoba je ljubomorna, možda i preterano, uvek će biti interes zajednice ispred vas, interes te osobe ispred vas. Uvek ćete negde imati situaciju da se nekako i pravdate i opravdavate i da nekako uvek nekog drugog pitaju o vama, odnosno ta osoba se raspituje vama, da je pre svega toj osobi pod broj jedan šta drugi misle o njoj, a to o njoj misli kroz vas. I vama je, a ovde ste opet vi, vama je bitno da budete onakvi kakvi jeste, dom, sklad, mir, red. I sada šta bih na sve to rekla? Rekla bih, žrtva je da negde na neki način vi budete zatvoreni, da vi budete negde, ako to pristanete dobrovoljno, u redu je.
ako je to vaš izvor i rešenje i život, to je u redu ukoliko se vi slažete sa tim. Moje je samo da protumačim karte. Ovo je izuzetno ljubomorna osoba, prva grupa. Neću više otvarati. Baš mi je bila inspirativna prva grupa. Za pitanje koje sam postavila. Druga grupa. Da vidimo šta će u drugoj grupi da idem. Da se... Evo, izašla mi je ova karta prva. Druga. Treća. Četvrta. Interesantno. I ovo je interesantno o otvaranje. Sve krene lepo, sve krene kroz ovaj postavljen sto, kroz ovu zabavu, kroz ovu gošćenje, kroz ovu priču. Vidite, ova osoba, da li je ljubomorna, na prvi pogled uopšte ne biste primetili da je ljubomorna osoba. Ovo je osoba koja voli društvo, koja voli zabavu, koja voli unapred sve da bude organizovano, koja je malo free control, odnosno voli da kontroliše situaciju. Ovo je osoba koja rado prima drugi u društvo i na taj način voli tračeve, voli da sazna o drugome kakva je situacija. Ova je osoba koja ima promenljivo raspoloženje. Sada lako ćemo postati ljubomori. Ljubomora mi ovde u ovom otvaranju grupe broj 2 dolazi malo kasnije. Već vidim poredak stvari. Ova je osoba koja je voli zabavu, voli provodu, voli na prvi pogled. Vidite, na prvi pogled izgleda da nije ljubomorna. Uopšte da je hladna, da voli više društvo nego da bude sa vama, da više pridaje pažnje i značaja drugima nego vama, da vi čak i pomislite da li uopšte je ta osoba ljubomorna. I ovo je izuzetno lepa karta, ovo je neko ko voli da se druži, ko voli da organizuje događaje, ovo je neko ko možda živi prilično lepim i raskalašnim životom, odnosno živi lepo, opušteno, bez tenzije, bez stresa, ili sebe tako predstavlja. U stvari možda je na prvi pogled i negde previše opuštena osoba. E sada, šta mi je ova druga karta? Ova druga karta označava rođenje. Vidite, u zajedničkom životu, kada se ove dve karte spoje, kada dođe možda do nekog rođenja i do neke nastavka priče, odnosno da li su to deca, da li je to neka gradnja kuće, da li je to gradnja nekog poseda ili kada ulazite u posao sa tom osobom, znači kako se odnos bude razvio, ta osoba će da menja ponašanje. Iz ove osobe koja je opuštena, koja je fina, slatka, koja voli sve, gde je sve dopušteno, gde nekako ne obraćate, više vi sumnjate u nju nego ona u vas, menja se situacija sa nekim rođenjem, kao rođenje, šta god da je, da, to može da bude dete, ali to može da bude i poslovni poduhvat, to može da bude šta god, da je nešto novo što ulazi u vaš život, kao da ta osoba naglo promeni svoje raspoloženje. Ovo je karta Urana, ovo je karta Sunca. To je naglo nepredviđeni događaj i tenzija pod uticajem muškaraca. To može da bude neko iz vaše familije, može biti vaše dete, može biti vaš rođak, može biti vaš prijatelj koji dolazi iznenada i ta osoba polako počinje malo da se menja, da menja malo odnos prema vama i da menja odnos prema drugima. Gde ja vidim tu sad promenu tog odnosa? Ostavit ću karte. Vidite, rođenje, ova je karta rođenje, potpuno neke nove osobe, odnosno nove situacije, nove osobe. Ova je karta sove, sova označava i mudrost, i znanje, i čekanje, i stabilnost, i posmatranje situacije noću, i možda nekog viranja. Ova je karta i poruke. Ova je karta i virkanja u poruke i u ono što ste objavili, što ste javili, što ste objasnili. Ova je karta mudrosti, ova je karta kao da vas je osoba na neki način pustila da ste vi pokažete, da se pokažete u punom svetlu kakvi ste. Pustila je sa ovom kartom zabave, provoda, da vas pustila vas je i možda na početku nije ni bilo nešto puno zainteresovana za vas, međutim ta vezanost za vas polako je rasla, gdje ja vidim ovdje karta, ova je karta rođenja, odnosno nekih događaja neplaniranih koji su tu osobu nekako odredili ka vama i odnosno da nastavi da živi sa vama i da negde novi planovi za život. Da li je to porodica, osnivanje porodice, osnivanje firme, što god je u pitanju,
Ljubomora je ljubomora. I sad ova karta mudrosti. Ova karta mudrosti je da se ta osoba možda malo i pita, ili se ovo vi pitate, da li je ta osoba koju vi poznajete, sa kom ste, sa kom imate neki odnos. Naglašavam, ljubavno, emotivni, poslovni. Ljubomora je širok pojam. Vi se ovde pitate i ona se ovde pita da li je to to i da li je ova osoba ovako opuštena, vesela, sklona ekcesima možda, nekom neartikulisanom ponašanju. Da li je ta osoba u stvari prava osoba i da li je ta osoba, da li je ono što ona predstavlja, da li je to tako? Ova je karta koja označava da se ta osoba umeđu vremenu menja prema vama. Menja odnos prema vama, da se to vremenski sve krene lepo, ova karta sve krene lepo i u skladu, i ova je karta iznenada situacije i odjednom se nešto desi, nešto se promeni, nečiji dolazak, neka promena, neko pismo, neki dopis, nešto što je novo, nešto što je tipa informacije. Jer sova mudrost uvek reaguje kada su u pitanju informacije, kada treba da vrati film nazad, da se smisli, da razmisli, da promisli. Sova sakupi iskustvo i to iskustvo možda preko dana apsorbuje, a noću i tekako dobije zaključak, sazna ono što nju zanima. Vidite, ja bih rekla da je ova osoba možda vas pustila da budete ono što vi jeste, veseli, srećni, zadovoljni, nemate nikakvu sumnju, čak i sumnjate da li je ta osoba uopšte ljubomorna, nikako da pokaže se na sve svoje znake, a ona u stvari na taj način posmatra vas kakvi ste vi i gde dolazimo sad do osobe kakve jeste. Dolazimo kod ove osobe, odnosno ove karte koje označava, samo sekund da pogledam, koje označava vladanje i gospodaranje. Vidite, gospodara sa bićem, ovo su neki okovi, ovo je neki, ovo je osoba koja je vezana, koje su ruke vezane. Vidite, ova osoba se transformiše tokom veze. I ta ljubomora, uopšte nije bila ljubomora u početku. Ta osoba se vremenom vezuje za vas. Vremenom. Ali vi to uopšte ne vidite. Pogledajte gde je ona vas čeka u nekim situacijama, u novim situacijama. Ovako je krenulo lagodno, lepo. Sve onako kako treba i sve idealno. Ova karta novi situacija daje mudrost toj osobi. I pogledajte ovu kartu. Ovo je karta kontrole. Ili vi želite da kontrolišete tu osobu ili ona želi da kontroliše vas. Znači, ovo je karta međusobne kontrole. Međusobne ljubomore. Ko će nadvladati, to je već znak pitanja. Zato što ste i vi i ta osoba preko puta vas podjednako mudri i jaki, stabilni, imate nova iskustva, živite nekako da poznajete navike jedno drugog. I ova je karta ko je mudri, ko je dovitljiviji, ko će da preuzme neku vrstu vlasti, čija će biti zadnja. Da li je osoba ljubomorna? Jeste, ali vam ona to neće nikada pokazati. Neće vam nikako staviti to do znanja, a na neki način će tu koristiti druge ljude. Koristit će neke situacije da bi na neki način i vladala sa vama. Ona nije samo ljubomorna kao ova prva grupa, gde mi je čisto ljubomora pa ljubomora i to. Nego je ovo je jedna smišljena ljubomora. Ona je ljubomorna i još na sve to mudro želi da vas zadrži. Da li je to manipulacija?
To je vezivati nekog, nije samo vezati nekog doslovno da ne može da makne, da ne može da se kreće, da ne može da komunicira. Može to da osoba i tekako može da bude i materijalna zavisnost. Da tu svoju ljubomoru, to osjećanje koje nije baš lagodno, na sve to još i upotrebljava vrlo lukavo, vrlo smišljeno, tako što vam daje da se gostite, daje vam sve što poželi, ali znate, mora da bude po njenom. Ona je ta koja određuje pravila igre. Šta god da je pitanje, da li je apsolutna emocija u pitanju, da li je u pitanju ovo mudra osoba ili je u pitanju poslovni odnos. Ljubomora postoji u poslovnom odnosu. Da partner ne ode nekom drugom partneru. I sada kad ja, ova grupa je prilično kompleksna, ovu grupu gledam sa više uglova. Ova je karta i manipulacija, ova je karta dovešću tu zavisan položaj, a zavisnost je negde i vladanje. Kad neko zavisi od vas, on vlada. Odnosno, vi vladate tom osobom, a on je zavisan. A ova je karta zavisnosti. A ova je karta nekog despota koji odlučuje šta će biti, kako će biti. Ova je karta naređivanje. Ova je karta određivanja pravila kako vi da živite. Ovo je mudra osoba. I sad ovde je pitanje u stvari ko je mudriji od vas dvoje. Ovo je nadmudrivanje. Vi ste ljubomorni, on je ljubomoran. On, ona. I ko će vladati? Ovo je interesantno otvaranje. Ko će vladati? Vladaće mudriji. Vidim to po ovoj sovi. Neće se povoditi nekim informacijama, dezinformacijama, nekim tračevima, nego svaka informacija koja čuje o vama, ona će da prenoći. I iz te situacije ide ovo vladanje. Jer ona vas poznaje, poznaje vašu dušu, poznaje kako vi razmišljate, poznaje šta su vaše želje, poznaje šta smete, šta ne smete da uradite. Poznaje vas. Ona vas pusti u društvo i vidi sve ono što ste vi. Kad kažem pusti u društvo, posmatra vas u društvu kako se ponašate. Ali nije agresivna. Nije kao iz one prve grupe da morate da pazite na pravila i na ponašanja. Ovo je opušteno. Opušteno, kontrolisano. Ovo je kontrolisana ljubomora. Možda je najopasnija od ljubomora. Jer ova karta ovde je karta doslovno da neko vlada. Da je ta osoba koja vlada ljubomorom. I to je negde opet i dobro jer niste u problemu, ne možete da budete u nekom problemu, vlada sobom, a sa druge strane vlada i vama. Tako da, eto, ovo bi bio odgovor na grupu broj 2, interesantno, može se posmatrati iz više uglova. Više uglova, više opcije. Sve zavisi ko šta misli šta je ljubomora. I kakve su, postoje više aspekata ljubomore. To je poenta priče. Ljubomora ne mora da bude nagli izliv besa. To može da bude i nešto što je tako tiho, pejteno, što ne očekujete. Grupa broj 3. Da vidimo što će tu biti. Kod grupe broj 3 već vidim zabavu. Ovo je karta ključ, ovo je karta rešenja, ovo je karta osobe koja negde vlada mudrošću, vlada, ne odaje uopšte osobu koja je ljubomorna. Ova je osoba koja označava neku daljinu, negde povezanost sa mnogo sveta. Ova je osoba koja ima široka shvatanja, ova je osoba koja negde tako funkcioniše u životu i naravno ne očekuje neko slepo držanje pravila, odnosno pravila, odnosno ne odaje osobu koju, ne odaje nešto što, kako bih to objasnila, da li je ljubomorna. Vi na prvi pogled, sad ja gledam ove druge dve karte koje su mi intrigantne, obe ove karte označavaju osobu koja, dozvoljeno je sve i put oko sveta. Ona za sve ima rešenje. Sve što poželite dobit ćete.
sve ono što stremite bez ikakve ljubomore, bez ikakve bez trunke, ona vas čak i podržava. Ovo je karta putovanja, ovo je karta sudbinskih susreta, ovo je karta jednog lepog, lagodnog života. Ovo je karta sve se može, sve je lagano. Ovo je karta da ta osoba za koju vi mene pitate ima ključ i rešenje za sve. I te kako je uvek u stanju da se otisne u bilo kakav rizik, u bilo kakvu situaciju, kakvu god da je situaciju ova osoba dozvoljava to sebi. E sad, dozvoljava sebi i negde ona sebe predstavlja kao nekog koji je širok, koji je širokih shvatanja. Namerno kažem ovo karta putovanja, negde mi je naglašeno da osoba može da ima veze sa inostranstvom, gde ima negde drugačiji socijalni status, drugačije poreklo, drugačiji sistem vrednosti, način vaspitanja. Pa to negde utiče na neki naš drugi način kako mi shvatamo ljubomoru. I sada, ova je karta na prvi pogled, ova osoba nije ljubomorna. Ovo je karta, obe karte su lepe karte. Karta slobode, karta nemoj ti meni da moju slobodu sputavaš. Ovo je rešenje, ovo je uslov. A neću ni ja tvoju kartu, ni tvoju ja, ovaj karta, neću ni ja tvoju slobodu da sputavam. Neću ni ja tebe da gušim i da te sputavam u to. I sad ova je karta, ova je osoba da nije ljubomorna, da je širokih shvatanja, da možete sa njom da se dogovorite. Ova je karta što, te nekako vas, kako bih ja to nazvala, ovo je osoba koja voli da dominira, zna svoje vrednosti, zna koliko vredi i da čak na neki način i ne razmišljate da ona može biti ljubomorna. Evo, tako bih prevela. Toliko je ta osoba negde sigurna ko je, šta je, kako je, da vi ne možete sebe ni da zamislite, ne razmišljate o njoj na taj način, da ona može da bude nešto ljubomorna. Ona naglo, vi čak pre možete biti ljubomorni, jer ja vidim ovde osobu koja voli da odlazi, dolazi, da radi kako hoće, da pristaje na razno razne kompromise, sve je dozvoljeno, sve je moguće, sve, za sve se ima rešenje. E sada, sve bi to bilo lepo, ali imamo još dve karte u tumačenju. Još dve karte u tumačenju. Šta je ovo? Ovo je karta sumnji. Ejte, kad ta osoba ode negde, ona menja svoje ponašanje. Ona kao da je, da se drugačije ponaša kada ste vi tu, pored nje, a drugačije se ponaša kada je u nekom drugom okruženju. To ne mora da bude uopšte inostranstvo, to može biti drugi grad, drugo mesto, drugo okruženje, neka druga sredina. Kao da ta osoba negde menja ponašanje i ona počinje, ovo bih pre nazvala nekom sumnjom. Ne bih ja ovo nazvala baš ljubomorom, ali bi ova karta označava sumnjičavost, nepoverenje. Ovo je osoba koja je vrlo nepoverljiva. I to nepoverenje, ona kao da sačeka da se neka situacija smiri. Ovo je noć, ovo je mačka, ovo je neka tenzija. Kao da čeka da se neki puni mesec ili nekako, kao da neka situacija iz prošlosti njoj izađe onako kao da se seti neke situacije iz prošlosti i počinje da razvija film. Ne bih rekla odmah da je ova osoba ljubomorna, zato što je ovo neko koji tekako frekventan i koji vas pušta, koji dopušta da budete onakvi kakvi jeste. Ali da ima jednu vrstu straha koji ne pokazuje, ta osoba ima. Da ima strah da vas ne izgubi kao sigurnost, da vas ne izgubi kao balans, jer ovo je karta sidra, ovo je karta da li je to poslovno, da li je to emotivno. Ovo je osoba koja je u stvari u duši jako dobra osoba i koja nikada neće nekako grubo pokazati da ima strah i da je ljubomorna.
možda će pre to pokazati kroz neku preteranu brigu o vama, kad se neko preterano brine o vama, da li vam nešto fali, treba, da li je sve to kako treba. To je možda jedan vid sakrivanja potencijalne ljubomore, ali je to jedno lepo sakrivanje. Ovo je karta tenzije, ovo je karta straha, ovo je karta sumnjičavosti. Ova osoba je pre svega malo sumnja u samu sebe. Ne bih rekla da je preterano, ona je ljubomorna, ali ne pokazuje, vrlo je mudra. Ne bih rekla lukava, jer lukavost je ružna osobina. Ovo je mudra osoba koja tačno zna kako da se ponaša. Ovo je osoba koja ima ključ za i nosi rešenje za svaku situaciju. Ovo je osoba koja je prepametna. Ovo je osoba koja ima svoje strahove, sumnje, iluzije, zablude, svašta nešto, ljubomor. Nastanja, ljubomorne misli prođu, ali je ta osoba koja drži do sebe, drži do svog stava, drži da ostavi utisak da je hladna, da je jaka, u stvari jedna dušica koja je i itekako preplašena da vas ne izgubi i da ne ostane bez vaše podrške i bez vašeg, ovo je sidro, ovo je nekog na koga bi se ona oslonila. Idemo dalje. E sad, ova karta. Ova je karta fire, ova je karta vatre, ali ova je karta, nije ova karta ljubomore, ova je karta, karta straha. Ova je karta straha. Ova osoba jeste ljubomorna, ali iz svoje mudrosti, evo je ovde, iskustva, znanja, predosećaja, ona može samo da ima strahove, unutrašnje strahove da vas ne izgubi. I ona neće uraditi neku stvar koja vas može povrediti do te mere da vas izgubi. Ona je svesna vaših vrednosti. Do duše, i obe ove grupe prethodne koje sam otvorila, svako je bio svesan svoje vrednosti. Ali ovo je mudra osoba. Ove sukobi, ona će ući u neki sukob ljubomorni sa nekim, ali da vi to ne znate. Ona će nešto raspraviti, ali da vi ne osetite, da vi to ne primetite, da vi ne budete uvučeni u neku situaciju koja je neprijatna po vas. I ovo je osoba koja nekako ima uvek rešenje kao kec iz rukava. Ona je ljubomorna, ali to je negde neka dečija ljubomora i nešto što je toliko bezopasno i lepo i nekako slatko, simpatično. Ljubomora da vas ne izgubi, da ne izgubi negde i kompas, da ne izgubi pravac, da ne izgubi zna koliko vredite, koliko ste bitni. Ovo je samo strah. Možda ona sumnja u svoje vrednosti. I ova karta i te kako je prgave naravi, ume da se raspravi i da se raspravi sa vama i da vam direktno nešto kaže u lice što misli. Ali vi znate kakva je to osoba. Vi znate da je to osoba koja u stvari želi samo da vas zadrži pored sebe i nema ni pritisaka, nema nikakvog despotizma, nema nikakvih naredbi, nema nikakvog uticaja, spoljnog uticaja sa strane, nego su to njene unutrašnje, njene borbe. I ona jeste ljubomorna, to je činjenica, ali to na kraju krajeva nije ništa ni negativno, ni loše, na kraju krajeva lepo je biti. Lepo je kad znate da je neko ljubomoran, to je dokaz da vas neko voli. Ali ova osoba koja to sve drži u balansu, kontroli. I ova karta svađe, ova je karta jedan na jedan. Ova osoba je itekako spremna da se bori za vas. Ova osoba je neko ko je fair play igrač. Koji je ko pomisli možda da je neko smetnja, pod znacima navoda. Ona će da se suoči sa tom osobom. Da popriča, pa da razmeni mišljenja. Ali to vas neće ugroziti, nećete vi biti dovedeni u neku neprijatnu situaciju, neće vas negde ostaviti da se vi stidite i da vam bude nekako neprijatno. Nego je ovo je prelepa karta, ovo je karta borbe, ovo je karta snage, ovo je karta jačine, ovo je karta argumenta, osoba ume sa argumentima da izađe na kraj. I ona je itekako svesna svojih strahova, itekako je svesna svoje situacije, itekako ume da kanališe svoju ljubomoru onako kako jeste, jer ova je karta svađe. Ona to može da kanališe tako što vežbe, što trenira. Može da kanališe tako što je itekako sedni pa razgovara sa osobom ili sa vama o nekoj situaciji.
da vam iznese svoj san, svoju sumnju, svoju nedoumicu. Jer ona ovde sve razume i ona vas ovde treba. A ovo je karta, sve karte na sto. Izuzetno lepa karta. Evo, ova je grupa broj 3, vrlo interesantna, vrlo čista, vrlo zdrava, ja bih rekla, zdrava ljubomora. I naravno, šta bismo mi, a da nema viska? Ja uvek otvaram. Otvaram dodatna pitanja, odgovore i naravno, visak mi je tu, visak mi je tu. Visak mi je tu za vaše odgovore. Imate tri pitanja, smislite tri pitanja i dajem visak odgovor. Samo da se visak smiri. Se visak smiri. Idemo, prvo pitanje, vi koji postavljate prvo pitanje, da vidimo, pitamo pisak, visak da pitamo šta će on nama da odgovori, šta će on meni da kaže, šta će on nama da poruči, šta će on da odgovori. Ovo je nešto možda, možda morate da pomognete nekome, nešto da prevaziđe ta osoba, neka osoba koja je bliska vama mora nešto da prevaziđe, odgovor je prevazilaženje neke situacije. Negde bitni dani u nedelji su sredina nedelje, bitan dan je 5. 6. 7. Da, uslov je preformulišete pitanje. Imate još jedan pravo da postavite pitanje. Broj 1. Visak mi odgovara, preformulišite ga. Postavite ga još jednom. Idemo, prvo pitanje. Pitam visak, prvo pitanje. Da, pod uslovom da opet učinite nekom uslugu, da nešto učinite za nekoga. Da. Iz više puta. Nešto radite iz više puta. Izuzetno dobro. Podrška. Vatreni znaci imaju neki udeo, ulogu. I možete u početku biti u nedoumici. Drugo pitanje. Znate, prvo pitanje nije hteo da mi da odgovor. Direktno postavite pitanje. Kod direktnog pitanja, direktan odgovor. Da vidimo drugo pitanje. Da. Da. Imaćete opstrukcije male. Uticaj drugih na vas malo veći. Ali ćete to polako prevazići. Sumnja. Nesanica. Neke reči mogu dospeti do vas koje nisu kako treba. Proverite to. Broj 3. Idemo odmah broj 3. Postavite pitanje broj 3. Odgovor broj 3. Visak odgovara. Da vidimo. Nije spremno. Neki uslovi trebaju da se ispune. Treba vam partnerstvo. Ne, treba vam neko. Treba vam neko za ovo što ste vi mene pitali. Bez tog nekog ne možete da dobijete rešenje za vaše pitanje. Asistencija, pomoć, da. Ali pod uslovom da. Evo vidim uslov. Da vam neko pomogne. Vidim venčanje, venčanje, venčanje. Partnerski odnos. Vi koji ste pitali broj 3. Odgovor za broj 3 je uslov i partnerski odnos. Dragi moji, hvala vam što me pratite, hvala što ste tu. Idemo u sljedeći video u narednom periodu. Vaša Ana.